Jasen kaže, pa jeste, sad se sad samo skelovalo, porasli su standardi, tako se izrazimo, i drugo vrijeme tada su svi radili, ja im se svidjelo da budu deo toga, a sad svi jure da budu poznati, da što prestignu do nečega, love pre nekako zdravlje, lepše vrijeme bilo što se YouTube-a tiče. Pa dobro, zato što su ljudi primijetili da može, brate. Morate da razumete, ja kad sam krenuo i kad sam imao 100.000 suba, ja nisam neke pare zarađivao to, pretarano, znaš, da ja sad mogu da se, kao što sam se ispisao iz škole. Aha. Kao sad kad sam se ispisao iz škole, znači, ja sam se ispisao iz škole sa 200k, znam, tako nešto. Ti toliko baš imao, a? Da, pa tako, oko 200k sam imao. Aha. Morate da shvatite jednu stvar, ja sam bio najveći reter, brate, u društvu. Znači, svi su bili u fazonu kao, ajde bre, beži tamo, Branko, kockice, zabavljaš decu, ono, praviš budalu od sebe na internetu i sve, znaš. E, sad kad ljudi vide... To nema više! Ja, pao sam sa zgrade! No. E, sad ljudi kad vide pare, znaš, kad vide da ti je malo život lepši, voziš lepši auto, lepša ti je kuća, razumeš, da, da. Ideš non stop negde, oni sad rade svoj neki posao, a ti sad ideš na putovanja, boli te kurac, imaš slobodnog vremena, pravi si onaj, što bi rekao Miroslav Petrović, onaj, britka sablja, razumeš? Ne, pravi si onaj, znaš, sad imaš slobodnog vremena, sad si ovo, sad si ono. E, onda više nisi retard. Onda više nisam mreter, sam više nisam glup kukurac.